Dobar dan. Momci, skidite naočare. Hoćemo, naravno. Kako je ovako ovo bledo blitva? To je zelje, ovo je blitva. Ovo je zelje, bre, čoveče. Gde ste našli ovo kuvara, šta je ovo? Nalazimo se u Vranju, došli smo ovde kako bi moj prijatelj uradio nečuvenu stvar. Neću ja, gospođa Slavica će, a gospođa Slavica je nekrunisana kraljica za Samsu. Gospođo Slavice! Cica! Nije Cica, Slavica. Dobro, mi smo prijatelji. Dobar dan, dobrodošli, ja sam Slavica. Dobar dan, ja sam Ivan. Bolje vas našli. Ja sam Filip, nisam Ivan, da se usrećem. Drago mi je, izvolite, u moj dom. Mi smo čuli da ste vi kraljica Samsa. Šta je Samsa? Samsa je vrsta pita. Ona se jednostavno sprema. Obično treba 1 kg brašna. Dobro. I 1 kašičicu soli stavim. A mogu ja to malo? Može, ajde. Jel to radi kako treba? Dobro. Sad ćemo to testo da podelimo na 10 jednakih delova. Dobro, i sada ukupno 10 komada. Ajde, idemo malo, jedna... Ajde malo, Ivane, razvlači ti. Ne, brašno ovamo, ovo je, nemoj da staviš brašno. A ti da stavim? Tu na ove, a ovamo ne. Sad uzmemo mast, premažemo kore. E, da vas pitam je nešto. Ili imate vi neke kruške, jabuke u dvorištu ili tako nešto? Jabuke imamo. Otično. Vi ovde pravite te kore, ja ću da uradim ono što najbolje znam, da pojedem posla, sad da ljudim te kruške. Slobodno. E, ajde, čao. Uzmeš jednu koru, gušto nije namazana. To je kao neki sandvič. Sad sa ovim testom ima da stoji 2 sata, najmanje, i posle razvlačimo. Kako da popunimo to među vreme? A ova paprika što... 50 dinara. 50 dinara. Ljuta, manje ljuta, srednje ljuta. 50 dinara. Kako dobijete da izgleda ovako? Pa dobijemo na kajiši pa kušimo. I tako. Na kajiši. Ali može da se maže na ovo džem ili krem ili tako? Ne, skuvate pa će dodate sir. E sad, Ivane, neko razvlači, sam su neko sa sukajku, ja ovako radim. Bez sukajku. Bez sukajku. Op, op, op. Ne tu. Tu smo već jednu koru napravili sad ovo. Sad ide ovo ovako kloturernu ili... Stavimo u relnu da se peče. Dok se peče, Samsa, mi pravimo preliv. Pavlaka, samo beli luk i to je to. Nema jaja, nema ništa. Ne, nema ništa. Sad ćemo da ga skučemo da bi bilo što sitnije. Kako se zove ovo da se... Klucalo. E sad to sve lepo izmešamo. Trljenica i salata od... Suvih paprika i prazi luka. Prazi luk sečemo sitno. Kad su već paprike kuvane, skinemo sen. Skinemo, da. A kožicu bacamo, ostavljamo da, samo tu ovaj to meso. Da, ovaj unutrašnji deo, da. I? Gotovo? To je to, trljenica je gotova, spremna. Au. Vi ste carica, majstorica, umetnica, cica. Cica. To je to. Sam su zovu i prazna pita, sprema se još od 19. veka, a zanimljivo je da snaj je uče od svekrva kako se pravi, kako bi kasnije nasledile sukaljku, tanku oklagiju za razvijenje testa. Cica, ovo je savrša. Zalobe ovoga, guti koje kole, bombone. A mislim da imam ideju kako ću ja to sada da napravim. Malo na savremeniji način. E pa nema više izgovora, ni od čega može da se napravi nešto. Zato po uzoru na recept gospođe Slavice iz Vranja pravimo samsitose i trljanica salsu. Hajde stavimo mi da se kuva ova naša suva paprika koju smo doneli iz Vranja. Možda izgleda neugledno, ovo je naš premium domaći proizvod i retko gde u svetu ga možete naći. Mi ćemo koristiti klasičan puter i staviti ga da se otapa. Koristit ću zašinsko bilje koje se inače može naći na našim prostorima. Dakle, majčina dušica, bosiljak. I sada polako dodajemo u avan.
i nežno meša. Neka dominira ta paprika, pa ćemo koristiti i tucanu papriku sa juga Srbije. I mažite koru po koru. E sada, kada smo razmazali ovu smesu, ujedite u krug. 5 do 10 minuta, 200 stepeni, da fino porumene. Paprike su gotove, onda ćemo ih staviti da se hlade. Vodu čuvamo, u kojoj su se kuvale, nam treba poslati salsu. E sada, pravimo prema za samsu, dakle, od pavlake, sa solju i sa belim lukom. Voilà! Evo, ja vam kažem, ljudi, očas posla, gotovo je. Sad samo mažete preko ovih pitica. I za kraj crni i beli sus. Sam sito si nazad u reru 4-5 minuta na 200 stepeni i to je to. Dakle, uzimo papriku kao što je to radila i gospođa Slavica. Ja ću je otvoriti i skinuti ovo meso, jel? I sada stavljamo luk, ovu papriku koju smo očistili, jogurt, malo vode u kojoj se kuvala paprika, so, masno ulje i malo sirćeta, ali samo malo. I gotovo! Vadimo ih polako. Uživajte u samsitosima i trljanice samsi.